Informacija na sajtu sportskog centra Voždovac da zatvoreni bazeni na Banjici neće raditi zbog kvara na sistemu za prečišćavanje vode mogla je da bude i samoservisna. Međutim, nije. Postalo je jasno da su bez mesta za trening ostali i svi vaterpolisti Partizana i deca koja treniraju u klubu za sinhrono plivanje. Rešenje za prvi tim vaterpolo kluba Partizan je pronađeno i oni su za termine za treninge dobili na bazenima sportskog centra Novi Beograd. I zbog toga, deca iz plivačkog kluba 11. april dobila su termine koji su im, kako kažu, neprihvatljivi i zbog čega će, kako opet kažu roditelji, mnogi odustati od sporta. I sad je pitanje da li je ovo neko privremeno stanje ili će plivači jednog od najbrojnijih i najtrofejnijih klubova u Srbiji platiti cenu nebrige o bazenima na Banjici. Gde će trenirati svi oni koji nisu prvi tim Partizana i da li će ovo stanje dovesti i do gašenja klubova i kakvo je uopšte ovo stanje? Šta je to toliko nepopravljivo? O tome ovoga jutra razgovaramo sa Nikolom Kuljačom, on je direktor vaterpolo kluba Partizan. Dobro jutro i hvala vam što ste došli u Ranak. Dobro jutro. Srđan Petrović, on je direktor plivačkog kluba 11. april. Dobro jutro i hvala vam što ste u Ranku. A na video pozivu je izvršna direktorka banjičkih bazena Snežana Milić. Snežana, dobro jutro i vama. Krenut ćemo sa pričom o klubovima, pa ćemo onda i Snežanu da priključimo da ovom razgovoru nešto kasnije, ali hoću da mi objasnite, je li ovo to što sam ja ispričala, to se desilo? Ja znate koji je kvar u pitanju? Je li vas to interesuje? Da, da, kako ne. Nas na Banjici sve interesuje. Dobro. Obzirom da smo mi najveći korisnici bazena, najpoznatiji korisnici bazena. Bazen je do pre dve godine, dve ili tri, sad već ne znam, do augusta 2021. je bio negde u našem ne vlasništvu, ali mi smo upravljali bazenom. I onda smo u augustu 21. godine predali bazen sportskom centru Voždovac upravo iz razloga nemogućnosti da ga mi održavamo. Dobro. Iz opštine Voždovac i sportskog centra smo dobili uveravanja da će sve biti kako treba, da će se rešiti svi problemi i koji su bili veliki, mi smo ih znali i mi smo u principu dosta sarađivali sa sportskim centrom do tamo maja meseca ove godine, gde se tu ne promenila malo i struktura ljudi, ali to je manje bitno, već je bitno... Šta je kvar? Kvar je, koliko ja znam, a verovatno bi trebalo da znam, na filterima za prečišćavanje vode. Ti filteri su stari, oni su 73. godine tamo donešeni, kad je bazen napravljen, i nikada se nisu na pravi način reparirali. Ja sam, sticam okolnosti, bio direktor godinu dana, od septembra 2020. do augusta 2021. godine. Što ih niste reparirali? Pa jesmo, mi smo ih sredili tako da su mogli da se koriste i opet smo ponudili da isto to uradimo i sada. Međutim, to nije nekako moglo, ja sad tu već ne znam šta se dešava, kažu da je puklo malo više nego inače i mi sad prosto... Je li to vama bilo prihvatljivo kao odgovor? Pa nama u principu naravno da nije bilo prihvatljivo. Najneprihvatljivija stvar koja se desila jeste da su ispraznili veliki bazen. To je nešto što se nije dešavalo čak ni u najgore vreme kad smo mi, kad je ni u sankcijama. Eto, da budem iskren, se nikad nije ispraznio bazen. Tako da bazen se ispraznio zato što je pukla jedna cev, da sad ne ulazimo baš u detalje. Međutim, ta cev je reparirana. To su nam rekli iz sportskog centra. I reparirana je još jedna cev koja je pretjela da pukne. Ostali su ti filteri. Međutim, taj bazen vapi za rekonstrukcijom i to je apsolutno tačno. E sad, da li je to možda... Je li dobar moment sada da se uradi ta rekonstrukcija? Pa, znate kako, rekonstrukcija mora da krene. Ona će trajati sigurno jedno duže vreme. Nas je ovo čekalo u nekom momentu. Međutim, mi smo... sada malo, da kažem, bili zatečeni, jer nismo imali dobru komunikaciju sa sportskim centrom. Mi smo možda ranije mogli već da odradimo ovo što smo sada odradili, o čemu ćemo vratno možda malo kasnije pričati. Znači, uspeli smo negde da se, što kažu, spakujemo na neke druge bazene. Ali na štetu nekih drugih? Pa sad, pravo da vam kažem, mi... Prosto smo dobili ono što nam je dato. Mislim, ja tu nemam šta da dodam. Ajde da uključimo gospođu Snežanu. Dobro jutro i hvala vam što ste se uključili u Ranak. Recite mi,
O kakvom je kvaru reč, odmah to na početku da shvatimo? Dakle, kakva je situacija na bazenima na Banjici? Dobro jutro i vama i vašim gledaocima. Pozdravljam i gospodina Kuljaču sa kojim sam uvek imala dobru saradnju. Ono što se desilo bazenima je to što je došlo do pucanja cevi i što su se do pucanja filtera koji omogućuju prečišćavanje vode. Ono što je problem kod tih filtera, zato što je pesak sveden na 20% količine koja je potrebna za adekvatnu preradu vode i unutrašnjost filtera je korodirala i propala. Dobro, i koliko treba da se napravi sad sanacija tog filtera? Sanacija ovog filtera i svog tehničkog postrojenja u sportskom centru bazen je prosto nemoguće bez detaljne rekonstrukcije svega toga što se nalazi, da kažem, u tom postrojenju. Projektantska kuća koja je krenula zadnjih meseci da vrši procenu i izvođenje, da kažem, i pripremu projektne dokumentacije, privodi, da kažem, taj projektni zadatak pri kraju i očekujemo da ubrzano krenemo u proces rekonstrukcije sportskog centra, odnosno i dela koji se odnosi na mašinsko postrojenje i na zatvoreni bazen. Dakle, koliko ste vi dugo u upravi sportskog centra, recite mi? Pa ja sam ovde od 1. decembra 2022. godine. Da, pa niste dugo. A kada ste shvatili da ćete morati da zatvorite bazen i da će u stvari svoje termine izgubiti svi korisnici bazena? Nije to samo Vaterpolo klub Partizan? Kada je pukao filter, od tri postojeća filtera, dva filtera su pukla negde jedan za drugim u razmaku od 3 do 4 dana. Kad je to bilo? To je bilo negde krajem jula, tako, negde pri kraju jula meseca. Dobro, i vi ste tada izašli sa bazena? Pa... U principu da, 28. jula je bazen ispražnjen. Ispražnjen, da. A recimo 5 dana ranije puko filtr. Pa to, dakle, nije mogla da se pravi bilo kakvi planovi, nisu mogli da se prave jer se to sve desilo brzo. Dakle, i vi u stvari sada planirate da ne sanirate nekom hitnom intervencijom ovaj kvar, nego sada planirate da uradite celu rekonstrukciju sportskog centra, jel? Pa to je prosto nemoguće sada krpiti ili raditi nešto, da kažem, na tu temu, zato što je to stvarno toliko propalo i postoje fotografije. Žao mi je što nisam u mogućnosti sada vam pokažem da vidite kako to izgleda. Znači, to je postrojenje koje je pušteno u rad 1972. godine i prosto je, da kažem, već rok trajanja dotrajao, to nema načina da se sanira, kratko zakrpi da bi se to pustilo rad. Znači, to su vam rekla stručna lica neka, je li tako, pretpostavljam? Tako je, jeste. I ove, da kažem, mi smo doveli nekoliko ljudi koji se bave tom bazenskom tehnikom, koji su pogledali i koji daju nam neka preliminarna, da kažem, preliminarne ponude, ali to sada sve treba, da kažem, uklopiti u ove nove tokove, način novog i grejanja bazena i svega ostalog, prosto osavremeniti, modernizovati celo to postrojenje. Dakle, razumem, dakle, vi još uvek nemate ni projekat po kojem će se praviti sanacija da bismo mogli da pričamo o bilo kakvim rokovima kada će moći bilo ko da se vrati treninzima. Jel ste napravili, vi kada vi suštinski izdajete kao sportski centar vaše termine, jel ste blagovremeno obavestili sve da neće moći više da koriste termine u vašem sportskom centru? Da li ste im vi omogućili neko drugo rešenje ili prosto niste ni dužni to da uradite?
Pa mi nemamo mogućnosti da ponudimo neko drugo rešenje zato što svi ti korisnici dobijaju sredstva od sekretarijata za sport i to se na nekom, da kažem, u kvartalnom periodu se ta sredstva obezbeđuju. Tako da i mi smo, da kažem, ozbiljno oštećeni sa time što ne možemo da pustimo bazen u funkciju, jer svi ti klubovi i vaterpolo i, da kažem, plivački klubovi će ta neka sredstva preusmeriti na neke druge objekte gde će moći da vrše svoje treninge. Ako ja dobro razumem sad ovu situaciju, sigurno ove i sledeće sezone nema plivanja na tom bazenu. Pa ja to ne mogu sad da kažem i da potvrdim, pošto nemamo još uvek ponudu koliko je potrebno da se izvedu radovi i šta je sve potrebno da se uradi da bi bazen bio u funkciji. Bilo bi stvarno neozbiljno da sad kažem. Razumem, a ko donosi, razumem i poštujem naravno to što kažete, ali mi recite ko je taj koji donosi odluku da se ne uradi hitna sanacija, nego da se radi ceo novi projekat? Ali nemoguće. Znači, bile su nam te, da kažemo, kuće koje se bave bazenskom tehnikom i niko se ne usuđuje da uđe, da vrši bilo kakvo, da nazovem, krpljenje, jer nisu sigurni da ako se neki deo, da kažemo, ajde ovim ružnim rečima, zakrpi, da neće pući cev na nekom drugom kraju usred različitog pritiska, filteri i sve ostalo što je potrebno za nesmetan tok rada. Da, znate zašto vas pitam? Dakle, ja kao onako potpuni laik, ne znam ništa ni o filterima ni o cevima, ali sad razmišljam ako filter treba da se zakrpi, ako mu nije prvi put, ne vidim nijedan problem što ne bi mogao da se stavi recimo novi filter i da se bazen pusti u pogon opet. Ako je jedna cev pukla, cevi mogu da se zamene. Ne razumem šta je to što je toliko problematično da bi sve moralo da se zatvori. To je ono što smo mi radili. Pa da vam kažem, ja nisam, da kažem, neko ko je tehničko lice koje može to da vam sad kaže sigurno, da li može ili ne može. Pa ne, ali vama logično to što ste dobili kao savet, to je jedino moje pitanje za vas. Jer ipak, kako da vam kažem, vi kao nadležni dobijete savete, neko vam nešto kaže, pa onda ste vi ti koji sečete i kažete, ok, ovo mi je logično, ovo mi nije logično i ovo mi je u redu, ovo mi nije u redu. Zato vas i pitam, vama, dakle, je to što su vama objasnili, vama to zvuči zdravorazumski, jel? Pa, znate zašto mi zvuči zdravorazumski? Zato što prvi put kad je pukao prvi filter i kad smo mi krenuli to da saniramo, vrlo brzo je pukla druga cev usred nekog pritiska. Kad smo počeli ponovo da radimo nešto opet na drugom filteru, pukla nam je neka druga cev. Tako da je meni to delovalo stvarno zdravorazumno. Da. Evo, pre nego što se zahvalimo Snežani, ili imate nešto da je pitate? Ili da kažete nešto kao komentar novo? Pa da, ja pre svega hoću da pozdravim gospođu Milić. I stvarno smo nas dvoje dobro sarađivali koliko je ona bila tu. I ovo sve što gospođa priča, direktorka, jeste u principu negde tačno. Međutim, ako imate motiv, ko što Vaterpol klub Partizan ima strašan motiv da ostane na tom bazenu i mi smo sve činili da na tom bazenu ostanemo što duže, jer sistem po kome mi radimo je stvarno ogroman, jako puno sati nam treba. I mi smo krpili te filtere, znači negde ja sam bio direktor kluba, pa je bila i moja direktor bazena, to jedno vreme je bila moja negde odgovornost za to. Kad ste pitali ko to odlučuje, ja sam odlučio da mi to saniramo i da krpimo i da radimo koliko god možemo, da bi prosto eto svi mogli da, što lepo ste rekli, da nije to samo Partizan, ima tamo puno klubova. Ono što je jako važno da se kaže ovde jeste da smo mi, kada smo predali bazen, potpisali ugovor sa opštinom Voždovac i sportskim centrom Voždovac, koji nama garantuje jedan broj sati, tamo tačno piše koliko i tako dalje, koji je nama potreban za rad. Mi smo shvatili da smo mi vaterpolo klub, a ne agencija za izdavanje nekretnina, i mi smo hteli da radimo na bazenu ono što mi znamo da radimo, to je obuka vaterpola, a da se sportski centar bavi tim
da kažem, drugim stvarima. I jedan član tog ugovora kaže da kada dođe do ovog problema, da je sportski centar dužan da nam nađe termine na drugom bazenu. E, to je ono što ja kažem da nije bilo komunikacije, na to sam mislio. I taj deo nije odrađen. Nas je onda zvao gradonačelnik. Znači, on je čovjek koji je stvarno jedini pozvao i rekao, e, šta se dešava, daj da vidimo, da pomognemo. I to je verovatno i zato što je trenirao vaterpolo, zato što zna da je jako veliki sistem, jako teško pomeriti. Mi u stvari, tek kad je ovo se desilo, mi smo videli koliko smo mi veliki klub. Eto, iskreno bude. I onda vas je gradonačelnik pomerio... Onda su nas oni relocirali na sve bazene koji su pod... pod između ostalog i na 11. april. Između ostalog i tamo. I mi smo se zahvalili, ja se ovom prilikom stvarno... Zahvaljujem. Ti da poklon, njemu moraš da se zahvali. Da, gospođo Milić, samo mi recite što ih niste relocirali? Ako to u ugovoru stoji da je trebalo da uradite. Slažem se, samo je gospodin Nikola zaboravio da kaže da u nastavku tog člana ugovora piše tek nakon rekonstrukcije. Tako da kada su i sklapali i potpisivali ugovor, znali su da će bazeni ući u rekonstrukciju. Evo, gospodin Nikola kaže da ovo je faktički rekonstrukcija. Ovo je sada rekonstrukcija. Sami ljudi iz sportskog centra su rekli da su oni sada ušli u proces rekonstrukcije. To je moment kada oni nas moraju da relociraju. Ako je to nešto što je odlučeno u maju, junu, julu mesecu, tada je trebalo da nas pozovu. Pa kako u maju, junu, julu, ako je kvar bio u junu? Pa mislim, okej, u julu. Mislim, jer ja shvatam da se desio kvar, 5 dana ispitivali i onda rešili da se radi rekonstrukcija. Ti filteri cure od 98. Da budemo iskreni. Dobro. I svako malo se oni vare, svako malo se nešto tu sredi i tako dalje. Na kraju smo mi napravili tu neku plastiku koju smo stavili kao neku kapu na te filtere, da vam sad to ne objašnjavam. Uglavnom, i tad više nije cureo. Dobro. I onda je sad opet procurelo, ok, slažem se, u julu mesecu. Dobro. I onda kada su oni u julu mesecu rekli da kreću u rekonstrukciju... Ali sad pričate kao da znate nešto više mnogo da se dešava od ovoga što pričamo, pa kao još su oni u maju planirali da rade rekonstrukciju, a nismo... U maju je... Ja sam raniji direktor sportskog centra. Ja sam sa njim imao odličan odnos. I on je meni u principu, mislim, zvarno smo dobro sarađivali. I ovakve neke stvari bi ja verovatno znao ranije da mogu da se dese ili da kada bi se desile, on bi mene odmah obavestio da to više nema, da se ništa radi. A sada ova uprava vas nije obavestio? Pa nije. Ja sam tek 15. augusta razgovarao i to moram da kažem ne sa gospođom Milić, razgovarao sam sa generalnim direktorom sportskog centra i onda su me obavestili da oni ne mogu da urede ništa. To je bio 15. august. A recite mi da ste vi na čelu, da ste evo sada taj neko ko upravlja bazenom i biste ga zakrpili? Pa ja bih ga verovatno zakrpio. Ja bih ga verovatno zakrpio. Gospođo Milić, hvala vam mnogo na uključenju u Uranak i ništa, zvaćemo vas da vidimo kad projekat se odobri, kada se krene u radove, da vidimo koliko dugo će biti bazeni zatvoreni, tada ćete pretpostavljamo imati neke preciznije informacije, pa ćemo moći da onda razgovaramo o svemu. Hvala vam. Hvala i vam. Prijatno. I vi, Srđane, kažete, ma, šta me briga? Vi rešavajte vaše probleme, pustite vi nas. Što ste vi nas isterali odavde? Jel to kažete ili... Ne. Pa ne kažem baš tim rečima, jer stvarno ne mislim tako. Prvo bi da razjasnimo jednu stvar. Ovo su stvari koje se dešavaju u Beogradu, od kako i Nikola i ja i znamo i treniramo. Nije ovo prvi put da neki bazen se pokvari u Beogradu. Ono što bi odmah rekao, termine koje smo mi izgubili nije preuzeo samo Vaterpolo klub Partizan. Znači, Vaterpolo klub Partizan je ušao u jedan deo naših termina, drugi deo termina je uzeo neko drugi. To je, da, znači, nije Partizan uzeo sve sate koje smo mi imali. Je li važna ta informacija ko je taj drugi ili nije važna? Pa, u principu jeste. Ko je uzeo druge termine? Pa, to je možda pitanje najpre za upravu sportskog centra. Ja mogu da kažem po našim saznanjima da je to Plivački vaterpolo klub Novi Beograd.
Tako da, Partizan je dobio jedan deo naših termina, što je okej. Oni moraju negde momci da treniraju i njima mora se nađi neko rešenje. Ali mi smatramo da ne treba jedne da spašavate, a druge da davite. Znači, da se nađe neki kompromis. A šta je vama rečeno? Dakle, vaše termine, neke od vaših termina, odnosno vaše termine, dobijaju neki drugi, nije bitno sada, Vaterpolo klub Partizan i još neki Vaterpolo klub. Nama je rečeno da dobija samo Vaterpolo klub Partizan. Dobro, a vi? A mi da se prebacimo na termine u 15 časova. Što vama ne odgovara? Što nama ne odgovara, jer kako će deca da dolaze od 7-8 godina, 9, 10, 11 godina, oni ne mogu da dolaze, oni dolaze u pratnji roditelja. Koje dete može da dođe u 3 sata na trening kad je u školi, recimo popodne, to je potpuno neizvodljivo. A koji su bili vaši termini do sad? Naši termini su bili od 6 sati. Dobro. Do pola 8 smo imali pola bazena, to je dobio Vaterpolo klub Partizan. A onda od pola 8, odnosno od 7 do pola 9 su dobili neki drugi korisnici. Koliko vi imate ukupno dece? I mi imamo registrovanih preko 200 takmičara. I koliko vam je reklo njih da će verovatno odustati iz nemogućnosti da dolaze u tim terminima? Pa, nažalost, još uvek ne znamo pravi broj koliko će njih odustati. I dalje se svi nadamo, kao i roditelji i ta deca i mi u klubu, da ćemo naći neko rješenje, jer stvarno smatram da možemo da nađemo rješenje. A šta bi bilo rješenje? Evo vi sad, kad bi trebalo da ga predložite, koje biste rješenje dali? Dao bi rešenje da se nama ostavi jedan deo mali bazena u nekim satima koje smo imali ranije, u tim večernjim satima. Vaterpolo klub da ostane u ovim terminima, tako da svi nekako podnesemo, da kažem, taj gubitak Banjice, a ne samo... A što to ne može? Što vam to nije predlog? Šta je sa tim manjim bazenima? Što ne može? Pa ja nisam rekao da ne može, jednostavno nije tako urađeno, nego je samo, smo mi izbrisani iz večernjih termina, a drugi ubačeni. A ste razgovarali? Pokušali smo, ali nismo još uvijek našli rješenje. Što? Ne, pa... Pa što vam kažu? Pretpostavljam da vas interesuje. Vi kažete, mi mislimo da može ovako, oni vam kažu ne može, vi pitate zašto. Oni kažu ne može ovako, ovako je odlučeno i ili prihvatite ovo što imate ili nemojte uopšte da dolazite na bazen. Tako vam kažu. Tako. Stvarno. Dobro. I vi kad kažete zašto, oni kažu, eto tako, jel? Pa da, da. Oni kažu jednostavno da je ovo novi raspored i da jednostavno za nas više nema mesta u večernjim terminima. Dobro. I sad roditelje najavljuju i proteste. Evo, videli smo i neke transparente koji su razvučeni. Pa znate šta, mi stvarno moramo brinemo o interesima te dece. To su deca koje su kod nas 2, 3, 4 godine, koji su se vezali za trenere i vole taj sport. Neki su došli po preporuci lekara, neki iz čiste ljubavi prema plivanju, ali mi imamo odgovornosti prema deci i prema roditeljima da se... Razumem, da. Ali biste vi recimo bili spremni da razgovarate, da nađete neko rešenje? Mislim, ja biste vi odustali od nekog termina zarad onih koji su tu bili starosedeoci, ajde tako da kažemo. Jel postoji način da se ovde dođe do kompromisa? Jer pa jeste kad roditelji kažu, mi ćemo stvarno da idemo da protestujemo, onda je to stvarno, kako da vam kažem, neka situacija koja je potpuno neverovatna zbog termina na bazenu. A razumete te roditelje, ne mogu da vode dete u 3 popodne na plivanje? Ja razumem. Mi smo imali sastanak sa našim roditeljima, pošto i mi imamo jedno 200 dečaka i nešto devojčica. I ja sam sa Điđom već razgovarao, mi smo se videli i ja sam rekao ono što mogu i vama da kažem. Iako se pomerimo iz tog termina, mi onda nemamo termin. Jedan, to je to. Mislim, kako vam kažem, ili mi treniramo, a ako mi damo, mi onda ne treniramo. Jer pola sata prvom timu, složit ćete se, ne znači ništa. Mi smo dobili sat i po vremena gde je sad prosto takmičenje počelo. Mi smo igrali i evropsko takmičenje i igramo sada u subotu jednu važnu utakmicu i tako dalje. Tako da ja stvarno ne mogu da sada kažem dobro, aj nećemo. Jer mi nemamo gde. I mislim, to je opet ono što ste mi pitali. A kako se osjećate? Jel se osjećate kao neko ko je upao na tuđu teritoriju?
pa je tu nekako i nepoželjan. Pa znate šta, mi nemamo taj... Šta da radimo, takva je situacija kad bi nas isterali odavde, mi došli isterali druge odande, šta ćemo, to je život. Ja ipak ne bih rekao da smo mi isterali nekoga. Mi smo prosto dobili te termine, nama niko nije ni rekao vi ćete umesto, nego je rekao vi ćete tada. A da ste znali da ste umesto? Pa znate šta, mi bi prihvatili. Pa zato mi kažem. Potpuno iskren, mi bi prihvatili. Jer prosto... opet se vraćamo na onu priču prvu. Znači, mogli smo u julu mesecu, možda to krajem jula, kada su oni odlučili iz sportskog centra da to ne rade, možda smo mogli nešto bolje da izvedemo. Ipak je to ceo avgust, ceo septembar. Mi smo u principu tek negde u oktobru i došli na 11. april, što znači da mi nismo hteli nikoga da teramo, mi smo hteli da ostanemo tamo gde smo, jer prosto nam je tamo najbolje. I samim tim što mi nismo ni da kažem, nismo nešto mnogo ni po medijima pričali i tako dalje, mi smo sve vreme razgovarali sa sportskim centrom da probamo da rešimo problem. I mi imamo neka iskustva i ljudi koji su ranije bili u klubu su vodili taj centar. Jako puno je tu iskustva akumuliranog ljudi koji su pokušali da pomognu i da se problem, da kažem, reši. Ja opet ponavljam, znači, ono što jako dobro ste me pitali, da li bi ja to krpio, ja bi krpio. Ja bih krpio i zbog njega, i zbog sebe, i zbog građana Voždovca. Pa što ne probate da zakrpite? Pa sad više, pazite, ovdje su sad, ja neću da se krijem iza nadležnosti, nije mi to cilj, ali mi više, kao vaterpolo klub, ja kao direktor tog kluba, više nemam pristup tom filteru. Ma razumem, ali što ne kažete, ej ljudi, dajte, napravili smo toliko problema, dajte da zakrpimo kud smo krpili od 70... i neke ili 80 i neke, dajte da ga krpimo. Pa znate šta, ja ću vam iskreno reći vezano za gospođu Milić. Ja sam, kad sam to rekao, ja znam šta sam rekao. Znači, onda je odgovornost na meni. I, možda sam udario. I ako se nešto desi, a može da se desi, niko vam neće dati garanciju na to krpljenje. Razumem, ovdje bi odgovornost bila njena, a ona to, odnosno njena i njenog nadređenog, i oni to ne bi mogli, a ovdje bi se u stvari rešilo kad bi neko dao vama na upravljanje ponovo bazen, pa vi na vašu odgovornost krpite filtere i ostajete... Pa znate šta, hvala na ponudi, mi ga ne bi uzimali, jedva smo ga dali. Jedva ste ga se rešili, jasno. Ali u principu, mi hoćemo da pomognemo, mislim, ako treba. Ja sad iskren da budem i ne znam šta sve treba tom filteru da se uradi. Ma razumem vas, da. Ali ja bih probao. E, tako je jedan filter napravio problem u... Dva. Dva filtera. Da. Vama, ne znam šta bih vam rekla. Ne znate ni vi sami šta ćete. Pa ja znam, mora da se priča i mora se nađe rješenje jer postoji. Samo mora se napravi kompromis. Znači, ja bih još jednu ponovio. Sa Nikolom imam super saradnju i znamo se jako dugo. Znači, nisu oni krivi, da kažemo, vi ste krivi, vi ste nas izbacili. Mi jesu dobili jedan deo termina naših, ali nisu dobili sve naše termine. Znači, ajde svi korisnici na bazenu 11. april da naprave kompromis kako bi se učinilo Partizanu. Ne možete vi da ostavite prvu ekipu Partizana, toliko evropskih titula su osvojili, sad kao vi nemate bazen. Dođite, dobit ćete jedan deo termina, ali ajde da svi taj teret podnesemo zajedno. A ovako smo podneli samo mi. To je problem. Čuće vas neko, sigurno se. Ja se nadam. Nadam se da ćete naći rešenje. Hvala vam mnogo na gostovanje i hvala što ste došli da razgovarate. Hvala vam.